Na toj izbornoj skupštini pre svega birati predsednica i dve potpredsednice Saveta žena kao i aktiv žena, a u skladu sa programom Nove Srbije i statutom stranke biće doneta deklaracija Saveta žena Nove Srbije kao i plan programskih aktivnosti. Vrlo je važno da se istakne da mi nismo stranka i da žene Nove Srbije nemaju nameru da prave razliku među polovima, već da integrišu žene u društvene tokove i da svako bude poštovan po svojoj različitosti, da se zastupa ideja rodne ravnopravnosti. U okviru deklaracije ćemo se zalagati za očuvanje tradicije i osnovnih vrednosti kao što su brak, porodica, deca i zaštita morala pre svega. Mi smo jedna od retkih stranaka koja je poštovala zakonsku proceduru i posle poslednjih izbora, pa se u redovima naših predstavnika u Republičkom parlamentu našlo 30% žena, takođe i u lokalnom. Žene u Novoj Srbiji bile su uključene u društveni politički život i pre donošenja ovog obavezujućeg zakonskog akta, koji u skladu sa zakonodavstvom Evropske unije propisuje da na izbornim listama političkih stranaka svaka treća bude žena. U ovom sazivu Republičkog parlamenta od 8 poslanika Nove Srbije, 3 su žene.